Danas sam ja u kuhinji, ja mislim vi ste već razumjeli šta ćemo danas da radimo. Danas ćemo da radimo moju prvu u životu lazanju. Za ovo nam je potrebno danas ovi ploče, ne znam kako se zove, čurjeće meso, mleveno, sir, mleko, tomati, neki paradajzi kao neka pasta, tako nešto. Šargarepa i luk. Evo imamo i brašno. Da vidimo kakva mi ispade lazanja. Jedna iz najboljih stvari koju su izmislili Kinezi, hvala vam puno, jer to toliko lako sve se čisti. Šta može biti bolje u kuhinji kao ni nož za šargarepu. Kosmos, ste gdje? Он сидит и ждет лазанью. Sad ćemo da sečemo luk. Da li vi plačete kad sečete luk? Ja uvijek plačem. Ali ovdje luk nije toliko jak koliko u Rusiji. U Rusiji nemoguće da sečeš luk bez suza. Možda morala da vam pokažem nešto rusko da napravim. To ću obavezno. Sad ćemo da vidimo kako ovaj vlog. Da li on bit će uspješan, da li nije. Šta vi meni napišite. Jao, mama moja. Da li vi znate, ako hladnim vodom operete nož i luk, da neće biti toliko jako da se oseče. Da li vi to znate? Ja to znam, ali iskreno ne kažem da je to baš pomaže. Ali probajte, vi ne znam. Ajmo da probamo. Ovako nož, ovako luk. Gledamo moju reakciju. Ima! Znate da je luk koriste glumce za snimanje filma? Kad, na primjer, ovako nešto treba neku scenu da odglumiš, moraš da plačeš, a sam ne možeš, evo ti luk. Da pomaže. Evo, ovdje smo pravimo meso. Ne znam šta bi sam ja radila bez ovog aparata. U Rusiji je to mnogo popularno. Uskoro ništa ne moraš da radiš, on radi sve za tebe. To nije reklama, to samo stvarno udobna stvar. Tu ima funkciji, staviš da kuvam i to ti to. Dok tu se sprema naše meso, mi ćemo pređemo kod naše maloj pločice za kuvanje. Na primjer, sad ćemo da uzmemo ovo maslac, 67 grama, neka to bude 70. Navukla dimini čarape jer moji su u mašini veš, a hladno je tu da hodam. Evo. Evo tako nešto. Da li je nam potrebno brašno? Kosmos! Kosmos, blin! Ti će tako besovjesni? Izvinavam se. Koliko nama potrebno brašna?
Ako neko će vidi neki kuvar moj vlog, kaže Bože što ona radi. Где соль? Базиляк. Это базиляк. Ovo базиляк. Я mislim da. Не знам. Ne znam. Не знам. Ja znam. Šalalalejlalej, tu. O. Sve radimo na oko. Jer osjećamo smo sebe profesionalcima. Zaboravila sam tomato. Isto radimo to na oko, mislim. Nećemo da promašamo, sigurno. Tu potreban je cirni biber. Biber. Beli luk. Kod nas to se zove česnok. Opa, nije to normalno. Biće ovako. Sve lepo mešamo. Posle neko će da ispere ovu posuđu. Ne znam ko. Ne, ja znam ko. Nego on ne zna. Сделай паузу, скушай Твикс. Znači, pola ovog sosa, kako se piše u receptu, sipimo ovdje. Kuku! Ajde. Sklonite se, gospodine. Sklonite se. Bolje da ja uzmem ovo tu. Ako nešto mora, verovatno ja nemam ni pojma. Naša lazanja je spremna! Moment. Nešto liči na lazanju, ću da vam kažem. Domaća lazanja od Ruskini u Srbiji. Дмитрий Алексеевич, если вам будет случайно плохо, запейте. Неплохо так режется. Плохо или неплохо? Неплохо. Да, барабанная дробь.
Прикольно. Да? Да. Вкусно? Да. Ukusno? Да. Stvarno? Угу. Я уже заплетаю. Pogledajte ovamo. Очень вкусно. Посмотри назад. Kos! Neko već pojeo po pola. Još. Evo ljudi, znači vlogovi o hrani mogu vam da snimam i budem sigurna da to ukusno. Pišite komentari ako kod vas nešto slično ispalo ili vi želite moj recept. Iskreno to nije moj recept, ali nema veze. Daću vam ja ga. Mi smo želimo prijatno večer svima. Pomaši rukoj. Pratite, komentirajte. Uskoro će biti novo neko jelo. Ćao! Я не планировал быть в кадре. Jaj. A ja vam rekla. Šta će on raditi? Pomoćnik moj. Moj prvi glavni pomoćnik. Dobro, neću da ti ostavim bez mesa. Ajde, dođi vamo.